Ljubav možda dolazi kasnije, ali Goran Jeftić dolazi tačno na vreme na filmske susrete u Niš i u studio City Radija. Gorane, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje te našao. Znači, sijaš prosto. Meni je žao što slušalci ne mogu sada da vide izraz tvog lica. Pa čemu ćemo reći hvala što je Goran ovako dobro raspoložen i što dobro izgleda? Pa, znaš šta, ovo leto sam puno putovao i napokon sam išao u Aziju koju želim da idem, ali malo šire i dalje. Bio sam nekad ranije na Osaki, Okinavi u Japanu, ali to je jedan izopšteni deo Azije. To je kao da odete na neki otok, a mislite ste bili u zemlji, ali nije. Sad sam išao onako i u istočnu Aziju. Bio sam u Singapuru, Maleziji, Indoneziji, u Kambođi i nekako sam se izopštio na taj drugi deo planete. Prvo što je ovamo istočno, a drugo što sam išao ispod ekvatora, što sam bio u tropima, bio sam u džunglama, bio u nekim civilizacijama i kulturama tako dalekima, tako neviđeno naprednijim i divnijim. Od svih onih koje sam do sada upoznao, tako da zapravo baš mi je bilo mnogo dobro. I onako, verovatno to mi imam da zahvalim. Ali moram da ti kažem da to sad, ja stalno kažem ljudima, kad me pitaju to sad pa putovanja, pa ne znam šta, pa kao svi misle da to sad ne znam nešto košta ili ne znam šta, uvijek mi ono sramota pričam o svom životu, zašto ljudi koji ne znaju onda misle da ne znam kakav ja sad život vodim, nije. Ja sam evo za informaciju onima koji bi se odvažili da odu tamo, potrošio manje novca nego što u Hrvatskoj ili u Crnoj Gori, verovali ne, potrošim svake godine. Tako da A hoćeš da nam otkriješ tu tajnu, kako to? Pošto verovatno ljudi ono odnos... Samo malo da sediš na vreme, da znaš koji su termini kad možda odeš bar jedno 4-5 meseci ranije, da malo surfuješ po netu koje su to najjeftinije karte, naravno sad letiš low costovima, nema vode, nema pića, nema sad televizije i videa unutra da ti biraš, ali to je par sati leta, pa mislim nikom kruna s glave, mislim. Ali onda stigneš nekako tamo i zapravo najveća stavka u tom budžetu budu ti letovi, a onda tamo živiš u nekim primalnim, primitivnim sojenicama od trske, gde sveža riba se lovi svakog jutra i to je neka tuna koja je isečena u filete i bačena na žar i košta $1 ili $2. Mislim, to je svakako jeftinije nego što mi, nažalost, se u Srbiji hranimo. Tako da zapravo sve nije taj svet ni tako velik, ni tako dalek, ni tako skup kako mi mislimo, ali mora čovjek malo da se dobro organizuje i potrudi. Mada ja mislim u stvari da za sve moraš da se dobro organizuješ da bi mogao da postigneš i da ti bude okej. I to je bilo čisto zadovoljstvo, ne posao, pošto pretpostavljam da će možda i slušalci da se pitaju šta li je on tamo radio, da li je nešto snimao. A ne, bilo je zadovoljstvo, ali kod mene nikad nisu zadovoljstvo, život i posao odvojene stvari. Kako sva ova iskustva koje ja stičem u svom životu i sve to s čim se vraćam bogatiji ili čak i uslovno rečeno pametniji, mada ne bi tu reč uzimao za sebe, će jednom u životu verovatno da mi znače. Privatno sam otišao, mislim, pa kako god gledao, da li je to zadovoljstvo ili posao, ali sam pomešao, naravno, i posao, gledao sam razne pozorišne predstave. Ono što mi je bilo važno je da u Indoneziji na Baliju odem da gledam predstavu Ćalo na Longa. To je predstava koja datira iz 1929. godine i do dana današnjeg je nepromenjena. Menjaju se samo glumci, kako stari stare, dolaze mladi i tako. I tu predstavu je 1931. gledao u Parizu, gledao jedan od najvećih pozorišnih teoretičara sveta, Arto, koji je po tome napisao pozorište Njegov dvojnik i uopšte prvi put približio zapadnom čoveku ono što je razlika između glume zapada i istoka. Dakle, mi ovde se uvek trudimo da proniknemo u suštinu i biće čoveka kojeg igramo i u njegov problem i da preživljavajući njegov život, to jest usvajajući njegov život, nekako to dočaramo publici. A pozorište istoka, naročito ovo pozorište Azije, ima ideju da zapravo jednim svetom znakovnih simbola
nama pokaže šta je to što su emocije koje nose neke priče, a da publika to oseti. Ovo, i to su uglavnom religiozne priče, igraju se u šumama i u hramovima i ljudi koji se tamo bave glumom, bave se od treće godine ili četvrte svog života i recimo za jedan pokret oka imaju oko 29 različitih pokreta, dakle oni izvrtanjem deonjače, trepavica, pogleda u levu, u desnu, gore ili dole, potpunim prevrtanjem očiju, zamagljenjem, crvenilom očiju, iskazuju određene emocije. To je kao znakovni jezik slabovidih ili gluvonemih, ono što mi kao ljudi koji u tom smislu nemamo posebne potrebe ne razumemo, a zapravo je to jedna druga vrsta i jedan drugi potpuno ono svet. I ako mi ovde biramo da budemo umetnici po svom nahođenju, oni to ne biraju, nego oni su to po svom rođenju, zato što njihova umetnost proističe iz njihove religioznosti, dakle nekakvog nasleđa. To su uglavnom priče iz Mahabharatu i Ramajane, ono što bi pandan tome bile naše biblijske priče, ili recimo 1001 noć u arapskoj kulturi, u islamskoj veri, u bilo čemu, ono što bi bio stari zavet za Jevreje. I nekako ta iskustva su mi strašno značajna i divna, tako da sam u isto vreme i uživao, a nekako sam i pomešao sa zadovoljstvom. I divno je kad se nađeš uopšte na nekim prostorima gde nije prodrlo nešto što mi danas zovemo, kako bi ti rekao, globalizacija, neke opšte stvari koje prihvatamo. Ne, ovo su ljudi mahom ostrvljani, prihvataju stvari i influence sa zapada, istoka, svejedno, onoliko koliko im prijaju. Dakle, uvek ljudi na ostrvu imaju svoja pravila i žive u okviru njih i u skladu su sa prirodom mnogo više nego mi i to je potpuno ono, divno i čarobno. Eto, tako da mislim, baš mi je bilo dobro. Pretpostavljam i volela bih da je tako, da si se sada ispunio nekom dodatnom pozitivnom energijom i da si spreman za neke nove pobede, uloge, posao koji te ovde čeka ili možda čak i van naše zemlje. A ti si nama u Niš došao zbog filma koji je upravo u toku i koji publika prati na letnjoj pozornici. Ljubav dolazi kasnije. A šta joj prethodi? Ljubav dolazi kasnije je film koji sam ja dugo čekao da radim, zato što to nije veliki komercijalan film, nije ni film koji je široka publika videla, ali i oni sladokusci koji vole film i koji vole jedno trajanje van trajanje ovog veka, dakle ubrzano trajanje, trajanje MTV-a, brzinu i sve, će voleti ovaj film zato što to priča o suštinskoj nekako samoći ljudi. Ljudi koji se ne boje da ostanu sami ili ostaju sami zato što se boje da budu sa nekim. Ja mislim da je to toliko univerzalna priča svakog od nas. Mislim da svi loši brakovi, da sve loše veze, da svi raskidi, da sve naše frustracije i strahovi zapravo nastaju zbog toga što se bojimo da ostanemo sami. I što zapravo kada odrastamo nikad nismo sami, i onda nekako mnoge stvari trpimo koje možda ne bismo samo zato što verujemo u svom vaspitanju i nasleđu da to tako treba. A ja mislim da ovo novi vek i da ovo novo vreme i da ono donalo neke nove stvari, novi tempo, da više ne treba da se bojimo toga. Treba da budemo ljudi koji su spremni da iskažu svoje emocije, da kažu volim te, da kažu izvini, da kažu pogrešio sam, da kažu varao sam te, ajde da vidimo što sam te varao, ajde da vidimo što sam pio, ajde da vidimo što se nisam noćima vraćao, ajde da vidimo što si ti to radila, radio, ajde da se rastanemo verujući da smo jedno drugom ostavili trag u nekom zajedničkom životu i da je taj trag lep, a da je život veliki, da je svet veliki, da ćemo naći neku srodnu dušu, možda ne zauvek, ali za neki novi period, pa novu. Mislim da je to jedno polje slobode i da ovaj film i Hadži Aleksandar Đurović koji je pisao ove priče i po njima snimio film je zapravo jedno sasvim novo polje slobode koje mi mislim treba da osvojimo kao narod, nacija, civilizacijsko dostignuće, kako god hoćeš. Svi smo mi živeli zapravo priče između onoga što je nasleđe i vaspitanje i onoga što je naše lično osjećanje.
Dakle, čak su i moje roditelje, njihovi roditelji vaspitavali kako treba da se živi, a oni su osjećali nešto drugo. Uh-huh. I taj disbalans između onoga što ti osjećaš da si ti i kako ti treba da živiš i onoga što je tvoje nasleđeno vaspitanje, u nama pravi najveći krš. I zato mislim da nam trebaju psihijatri, psiholozi, prijatelji, bilo ko će da nam pomogne da to prebrodimo. Nekako, ovaj film govori suštinski o samoći. Ako postoji univerzalna stvar na ovom svetu, osim ljubavi, onda je ona i samoći. Zato što neko beži od samoće, a zapravo ima strašnu potrebu da nekad bude sam, a neko je stalno sam, a to je zapravo njegova podsvesna potreba da bude sa nekim i tako sve u nekom začaranom krugu. Ali zanimljiv je ovo film, stvarno je zanimljiv da se pogleda. On je iz tri priče nekih ljudi koji će se jedne noći na sasvim volšeban i čudesan način povezati, ali je dobro ga onako pogledati ko večeras nije ovde, da kako ona sluša pa ovo ne gleda, kad bude izašao na nekom DVD-u ili se pojavio negde, nek se potrudi da ga pogleda. Ja mislim da je ovo jedan mali, porodični, nezavisni, umetnički film, strašno važan i značajan ovoj kulturi, zato što ona nije satkana samo od velikih stvari i priča, nego zapravo od malih. Ja mislim da su svi naši životi satkani od nekih malih priča. To je, danas kad sam dolazio u Niš, sam razmišljao o tome kako mi je zapravo žao što ove godine se navršava 923 godine, dakle pre 23 je bilo 920, pre 3 je, to je 900, pre 3 je bilo 920, uh-huh. Ali nikad niko nije obeležio tu godinu u kojoj veliki župa Nemanja, po pameti svog sina, tadašnjeg mladog princa, Rastka Nemanjić je odlučio da potpiše jedan ugovor sa Fridrihom Barbarosom u Nišu, gde oni potpisuju nekakav ugovor o nenapadanju u srpskom Nišu. I sad to nekome izgleda kao tako benigno i ništa, ali zapravo kad je ona pisao u srpskom Nišu i Fridrih Barbarosa u ime Nemačke tadašnje to potpisao, Niš je bio priznat kao srpski grad. I meni je ta godina strašno važna za Niš, za Srbiju, za mene, za ovaj grad koji volim i u koji se stalno vraćam, mnogo važna. To je deo mene i meni on znači. Mi ga nikako nismo obeležili, a evo ove godine toliko na sva zvona obeležavamo nekakav milanski edikt koji se pritom zove Milanski, koji je edikt. Znači već u startu nema ništa vezano sa nama, on nema veze sa hrišćanstvom, on nema veze sa tolerancijom. Uh-huh. To je edikt o toleranciji, da. Potpisao kao akt tolerancije u koji je ušlo i hrišćanstvo, ali hrišćanstvo ne kao pravoslavlje, nego opšte hrišćanstvo. Pa ako jedan Vatikan, pa ako jedna Rusija, jedna Grčka ili Vaseljinski sabor u Konstantinopolju ili današnjem Istanbulu ga ne proslavlja onoliko koliko ga proslavljamo mi, u smislu da mu damo jednu ili dve trećine opšteg budžeta i skršimo novac na to, a zapravo nam suštinski nikome nije tako bitan, a manje se bavimo bitnim stvarima, meni je to bez veze. I u tom smislu je ova priča mog filma i ova priča koju sad pričam. Ja više volim male ljudske priče, male ljudske ispovesti. I mislim da smo svi mi satkani, ako postoji puzzle, on postoji od malih kockica. Mene interesuju više te male kockice nego opšta slika. Opšta slika ide ona u istoriju umetnosti, književnosti ili samu istoriju, a ja nekako ne volim da verujem da sam njoj dorastao. Ja sam jedan mali čovek koji tako, sa koliki sam ja, kolika je moja duša, moje srce, ja volim i više bi volao da nisu skršene te pare u nekako Konstantina, nego da je nego da je dobio napokon svoju galeriju, da mu je napokon otvoreno letnje kino koje je i van ovog festivala i da su glumci mogli kao 48 godina pre ovoga da dolaze i budu svih 6 dana u Nišu sa svojim drugarima i publikom, nego što smo pozvani na 2 dana ovog puta, prvi put i tih 48 godina, jer kao nema para. Pa znamo da nema para, ali skršili ste u Konstantina, skršili ste u dogovore da mleko ima 0 ili 700 miliona, kako se već ono zvalo, aflatoksina, mislim, niko više ne zna ni izgovori, ali kao, svi smo se bavili time i tako. Tako da cijela ova priča, koju sad priča koja je široka, zapravo nije uska i tiče se ovog filma, bi voleo da ljude vrati na to da
pustite koja je vlada, pustite ko je na vlasti i ko je taj na vlasti bio pre toga, posle toga, levi, desni, žuti, crni, šta vas briga, gledajte tog nekog ko spava pored vas, ne da li je opšte lep, nego je li vama lep, da li je vama najdivniji, da li se radujete tom nekom ujutro, skuvate kafu i kad vam je teško da vam je zajedno teško i kad vam je lepo da vam je zajedno lepo i kad ste usamljeni budite usamljeni da ne biste jednog dana bili sami. Eto, o tome je ovaj film i o tome je cela moja životna filozofija zbog koje sam pristao radim ovaj film. To je nekako je jednostavno, možda ja pričam. I koju ja uvek volim, ne, ja uvek volim da je čujem i mi zaista... Ali ja tako verujem, stvarno. Zaista svake godine čujemo od tebe puno zanimljivih misli. Hvala ti još jednom. Ljubav uvek dođe, možda malo kasnije, ali tu je. Ali dođe. Dođe. Hvala još jednom. Hvala.